Danas, dragi moji, tahini pasta na moj način, a u nastavku pogledajte kako sam ja to napravila. Za ovu tahini pastu nam je potrebno, kao što vidite, jedna šolja susama i maslinovo ulje. I potrebna je jedan tiganj ili tava sa malo debljim ovim dnom. Tu ćemo sada da stavimo najprije susam, da se poprži na laganoj vatri, onako polako, morate da pazite da vam ne izgori, da onako ne potamni, onda bude jako gorko. Ja sam već na mom kanalu pravila tahini pastu, samo što sam tamo umjesto maslinovog ulja stavila sam susamovo ulje i u tom videu sam pričala zašto je sve susam dobar i zašto treba da ga uzimamo svaki dan. Znači, pogledajte taj video, ja ću vam ostaviti link dole ispod, tako da čujete zašto treba da koristite tahini pastu, susam uopšte, da ga jedete što više u salatama ili bilo kako u kom obliku, samo da ga jedete. Ko ima problema sa kostima? Evo ovako treba da izgleda kada je popraženo, mada vi možete da pravite tahini čak i sa sirovim susamom kako ko voli. Meni je ovako bolje. E sad ovako, ovo odmah izvadite ovako iz tiganja ili ti... E sad kad se prohladilo, stavljam ovako jedan Nutribullet ili secko šta već imate. Evo vidite, najprej sam samljala ovako bez ulja i sada stavljamo ovdje maslinovo ulje. Stavit ćemo ovako supina kašika, jedna, dve. Znači dve supine kašike i nastavimo dalje da pravimo pastu. I evo ga, kao što vidite, pasta je gotova. Vidite samo kako izgleda. Nema potrebe kupovati i skupo plaćati nešto što možete stvarno lako i brzo napraviti sami. Sada ćemo ovo da prebacimo jedno ovako stakleno i stavimo u frižider. Mada ja nisam stavila sad puno, nisam napravila puno, pošto mi je bolje kad napravim malo češće i da uvijek imam sveže. Prebacimo ovako jednu teglu i ostavimo u frižider. Može da stoji i do 10 dana. Tako kad vam treba za salate, za jela neka ili tako nešto. A ja ću od ovog da pravim sad jedno jelo. Da vam ne duljim dalje video. Nadam se da vam se sviđa i ovaj video i da ovo sam onako malo brže napravila nego u onom videu i da ćete i vi sami probati da napravite svoju tahini pastu, da ne kupujete i ne bacate silne pare za to. Eto, ljubim vas i pozdravljam do sljedećeg videa. Vaša Rajka Radolina. Ćao, ćao, ćao. Jedan zdrav doručak, znači onaj integralni hleb koji sam napravila, tahini i odozgo avokadu. Plus toga imamo i paradajz salatu.